kako ste? Želimo dobrodošlicu. Kako se sada osjećate? Vidim da ste uzbuđene, pale su i prve suze. Tako je. Kakve su sada osjećanja? Pa znate kako, osjećamo se moćno. Da. Bez prepotentnosti. Dobar dan svima kao prvo. Super se osjećamo. Pune emocija, ponosne jedne na druge, zato što ipak smo to sve brzo odradile. Ponosne i na stare, i na nove, i na sve ljude koji rade sve ljude sa koji su nama. radili sa nama. Pre svega koji imaju strpljenja za nas. Da. Jer su stvarno baš Treba puno strpljenja za trio žene, odnosno 6 u ovom trenutku. A se dobro slažete? Da, Odlično. kao što možete da vidite. I živimo zajedno. Da, i kao što možete da vidite, baš smo onako sve komunikativne i sve smo onako, podržavamo jedne druge. Iskreno, mnogo smo se brzo vezale i provele smo samo par meseci zajedno, ali smo se onako baš spojile i mnogo smo kompatibilne i za to I generacija ste, tako? Da, Jeste, sve smo isto godište, ja sam ovde najmlađa. Ja sam najstarija. Samo da vas zamolim, uvedite ka kameru. Aha, slobodno. Jel se spremna za medijski pritisak ove koji vas očekuje ili niste? Pripremljene smo na to, tako da jesmo. Pa samim tim što smo odlučili da želimo da uđemo u grupu i da se ovime bavimo, pripremljeni smo, imamo dobar tim ljudi koji nas na to priprema svakodnevno, tako da... Jeste zaljubljene, ali imate momke? To ljude uvijek zanima. Pa jesmo emotivno ispunjene, ali želimo da to ostavimo za sebe. Karijera nam je trenutno na prvom mestu, za ljubav ima vremena uvek. Da, tako je, ima vremena za ljubav, ali posao na prvom mjestu. Koja je Ksenija, koja je Ivana, koja je Sanja? Pa niko. Ovo je Jovana, ovo je Sara, ja sam i ona. Baš tako. Ćao! Tako, ne, stvarno, kao što možete da vidite, imamo svu podršku njih, kao naravno što oni imaju našu, međutim, nijedna nije tu da zameni neke druge, nego samo da zamenimo isto, to jest da nastavimo postavu koja je već bila i da nastavimo brand Hurricane kao Hurricane, a ne da menjamo Sanju, Ivanu i Kseniju, jer smo ipak i mi naše ličnosti, kao što su i one. Plašite se možda toga kako će vas ljudi prihvatiti, s obzirom da su ljudi navikli zapravo na njih? Pa iskreno spremni smo na sve, očekujemo i ono lepo i ono loše, ali tu smo da pokažemo ljudima da vredi to što radimo i da se zaista mnogo trudimo i iskreno spremni smo na svaku vrstu tog pritiska. Kakvi su planovi za budući? Ćete nastupati ili ćete sačekati još nekoliko pesama pa ćete početi sa nastupom? Pa znate kako, radimo punom parom i u skorijem periodu, nadamo se već u novembru, decembru krećemo sa nastupima, ali bit ćete o svemu blagovremeno obavešteni. Postoji neka tajna za koju ne biste voljeli da ikad saznamo? Pa nemamo tajni. Pa ovako, privatno nemamo. Mirne smo i možete slobodno da radite šta hoćete, da tražite, nema ništa da se nađe, zato što smo mnogo mirni i mlade, međutim, mislim, kako se kaže na srpskom sad? Šta mi ona? Nije međutim, nego na kraju krajeva mlade smo, tako da nismo još radili toliko gluposti. Da, nemamo mnogo toga nešto. Kao, ajde, polomile smo nešto po kući ili ajde, nekad smo izašli kad nismo trebali da izađemo. Lagali babu i tatu. Da, kao svaka normalna deca. Sara, ti dobro govoriš srpski? Da, ja sam ovdje rođena u Beogradu, prekom iz Gvineje. Možda kažeš više o sebi, mislim, da bi su tvoji... Moja mama je s Kosova, rođena u Beogradu, tata iz Gvineje, Konakri u Africi, došao je ovdje da studira kao i moja mama i tako sam nastala i ja. Koliko si živjela u Africi? Ne, od rođenja sam ovdje, 20 godina živim u Beogradu. Čekajte, te tajne iz kombija što se zapretili vozaču da ne zna da kaže. To su neke naše male ženske sitne tajne koje nisu toliko značajne, ni vama, verovatno samo nama. Da, sve značajno. Nama je sve značajno i zanimljivo. I ono jedno konkretno pitanje za tebe. Tokom takmičenja nekim novim klinicima, gasto ste podržavao, šerovao po društvenim mrežama, što nismo imali priliku da nekako vidimo u poslednje vreme. Šta se zapravo desilo? Apsolutno ništa, samo evo, čuli smo se pre par dana, ako vas se zanima. Još uvek smo u kontaktu, sem što, kao što možete da vidite, skroz smo u žurbi kao i on, kao i uvek, mislim, znate kakav je on lik 200 na sat. I mi smo postali takve, kao što on meni kaže, postala si ozbiljna, zato što smo trebali da se vidimo, ali nemamo kad. Jer vežbamo puno, da se nadovežem na to, vežbamo puno za buduće nastupe, gde će biti koreografije i svega i svačega, vežbamo i pesme i apsolutno sve, tako da kao što smo mogli da se zahvalimo našem timu, on je tu i za nas, da bi naši nastupi bili
fantastični, svetski. Ali rekli ste da ćete ljubav da krijete, a Jovan eto tvoja veza je javna. Pa jeste, ali na neki način ću to u budućnosti da ostavim za sebe. Pa karijera je nekako trenutno u fokusu i o tome ćemo pričati u narednom periodu. Možda se i odljubiš umeđu vremena. Koliko je teško biti manipuliran na avion zemač godinu? Pa nije. Nije zato što je to isti interes. Da li je ljubomor? Nema. Koja od vas tri, onako, malo pre ste pričali da ste malo pravili gluposti ranije, koja od vas tri je možda najskandaloznija? U kom smislu? U smislu da može neka napravi neki skandal, nešto malo da se zaintrigira, da se napije, da nešto... Pa ne, to mi ne smatramo skandalima, jedino ja koji problem imam jeste da ne znam da kontrolišem svoj bes i to može da bude jedan skandal, ali imam, hvala Bogu, njih Ja sam nisam Stvarno, znači, da se nadovežem na Saru, Sara je skroz onako kao neka slatka gumena bombona, marshmallow, onako tvrde od spolja, unutra kao medvedić, ali generalno ja mislim da neće biti skandala, nismo uopšte tu za to i trudit ćemo maksimalno da nam sve bude posvećeno poslu kao što je i do sada. Iako smo tek počeli naravno, ali bit će tako i do kraja zato što hoćemo da imamo što bolji uticaj i na decu naše generacije, mislim i one mlađe jer ipak moraju i ovo u našem generaciji da ima. I želimo da pokažemo deci i generalno mlađim generacijama da je sve u životu normalno, imati i više kilograma i bubuljice na licu i ostale stvari. Generalno želimo da damo neki dobar primjer mlađim generacijama. Tako da, skandale, nadam se, od nas nećete očekivati. Da. Nikad ne reci nikad. Slažem se, nikad ne reći nikad, ali izbjegavat ćemo i pokušavat ćemo maksimalno... A generalno smo anti-alkoholičarke i ne radimo takve stvari. I nemamo vremena kada da pravimo skandale od rada. Nemamo vremena kada. Za koju pesmu najviše tipujete od ovih tri? Jao. Očekujemo za sve, iskreno, ali evo ja na primjer imam favorita, to je Poljupce u zoru. Ne znam da li je zato što nam je radila Sanja ili zato što... A i onako je sva srećna pesma. Ali ja mislim da je onako već bilo iskustvo malo bolje. Ja eto vuče malo volim taj folk ritam, tako da ja mislim da može da bude i zbog toga.